Dobro nam došli u RTS ordinaciju za naciju. Ja često pitam pacijente, jeste li stavljali nešto u ovo? Kaže, ne, nisam. Onda kada pogledam ovo, vidim zelene tačkice hlorofila, kažem, a su Markoviće. Kad se jedu palačinke? Mnogi ih jedu za večeru, to znate. Pa to generalno nije preporuka. Dobro, šta sad meni preostaje da radim? Pa kaže, živite dok živite. To, i to je za mene bio šok.